Ono što želim da u uvodu ovog razgovora kažem, da u ovoj ligi više ne postoje sigurnih. Ni oni koji će pobede, ali ni oni koji će izgubiti. U tom smislu, ja se nadam da bez bele zastave, nema razloga, odlazite u Novi Sad protiv jednog od lidera. Pa da, zašto bi ih isticali belu zastavu, idemo tamo da probamo da iznenadimo Vojvodinu, zašto da ne. Pokazali smo to dobrim igrama u prethodnom periodu da možemo to da uradimo i protiv Jagodine tamo i generalno, da se tako izrazim, bolje utakmice igramo na strani nego kod kuće. Upravo to sam teo te pitam, interesuje me to unutra vaše. Čini mi se da ste nekako opušteni, što je jako bitno za igru kad igrate napad. Pa jeste, nekako smo opušteni, dosta bolje igramo na strani, ne znam da li kad igramo ovdje kod kuće zbog publike i zbog tog nekog pritiska. To bi trebalo bude prednost, međutim. Pa da, ali ne znam šta da kažem drugo. Jeste opušteni, jeste nekako, je li vam sigurnija, mirnija ruka? Pa jest, jest. Meni bar jest.